I pozdrav ljudima i dobrodošli u novu epizodu. Danas ljudima i danas po prvi put u našem kanalu, nije u našem, nego dobro, ajde isti ćemo. Danas radimo prvi put životnu priču Minata Namika... Nemoj, dobro, beži. Radimo prvi put životnu priču Minata Namikazea. Kakav je on bio u detinjstvu, pa sve do kraja njegovog života. Lajkujte ovaj video, dobrodošli u novi video, lajkujte ga, subscribeujte se i odmah možemo da krenemo. Znači, kao što vidite, kada je Minato prešao u Jiraiya Teen, Jiraiya mislio da je on najbolje dete. I znači da je, kako se zove, pametno, oštro i tako dalje. Oštro, mislim, brzo i tako. Ona jednog dana oteli su kušinu. Minato je video njene crvene tragove po podu od kose, došao je nju da spasi odmah, ona je sada zaljubila u njega i on je odveo kući. Sada... Okay. Sada prelazimo na temu koja se zvala Žuta munja Konohe, kada je on postao Žuta munja Konohe. Znači, ovdje on postao Jonin, borio se protiv 1000 šinobijama, da još dotle nismo ni došli, kada je Kurama pripremala bombu repate zveri da baci na stene Kogeta, on je to sprečio njegovom tehnikom i jako stvara veliki Rasengan, pa je Minato postavljen za vođu tima Obita, Uchiha, Rinohare i Kakashi Hatakija. Onda je treći Hokage dao zadatak da Minatu da malo više priča sa Kakashijem, zato što je on izgubio svog oca kada je bio rat. Minato im je dao zadatak da uzmu zvončiće kako bi prošli ispit i da nastavio dalje da bih uči. Oni su krenuli. Kakashi u početku niko nije stvari skontao o čemu se radi, kako šta. Kakashi je uspio da uzme zvono, to jest Minato ga je pustio zato što je iskorišćavao Rin i ovog Obita. On im je Minato dao zadatak da odu na neki put koji im je on pokazao. A on je otišao da se bori protiv 1000 šinobija. Znači, evo vam ga taj snimak. Samo iskoristio neku tehniku i bam, svi odjednom. Ovo su bili oni koji su se ratovali protiv njega. Pa je to, pa se tu pitao četvrti Raikage da li da da Minato titulu Hokage. Ali on je već bio Hokage, tako ovaj nije znao. Okej. Okay, onda su došli do mesta na kojem Minato stvari. Je došao do mesta u kojem je video da je Obito mrtav, da je drvo palo na njega i da je Kakashi dao svoj Sharingan. Ništa nije mogao tada da uradi Kakashi zato što je drvo bilo stvarno preveliko, ali i to je to. Minato je došao, odveo ih odatle i spasao ih i to je to. Onda nekoliko dana kasnije su oteli Rin. Oteli su je sela skrivenog u kiši. Kakashi je vidio nekog nevidljivog, znači bukvalno je vidio nevidljivog sa svojim Sharinganom. On je skočio do, mislim on je krenuo na njemu, on je skočio gore, Rin dole i zato je ubio Rin i to je to. Ostaje samo Kakashi. Onda su ga napali Killer Bee, A i neki Jonini, Genini, ajde ističavo, Minato je bacio 300.000 kuna, ja teleportovao se, dokažu da je brže odbija i sada samo bam, isekao ga je. Prosto i jednostavno, onda se otvorila neka hobotnica, Minato im je rekao, ako ih ponovo sretne, neće da se dobro završi zbog njega, naravno. Ovdje je skoro Killer Bee, mislim Minato je skoro ubio Killer Bee-a i tako, tu je to. A sada je Minato postao četvrti Hokage, tako da, ajde vidimo šta je tu i kako je bilo. Evo ga, kada je dobio titul četvrte Hokage-ta, on, šta bi, malo zakašljao. Dobio je titul četvrti Hokage zato što je skontao jednu tehniku pre Orochimaru-a. I to ga je natjeralo da postane jednostavno Hokage. Tada je Kakashi prešao u Ambu i bio prek. Bio prek jednostavno. Onda je došao Hiruzen, to je treći Hokage, i rekao je Minatu da pazi na Kushinu, ali posle toga su ga napali ovi kao neki obučeni u maski. Ali tada je baš i tog dana Kurama spremala napad na Konohu.
Kušina je bila trudna, oni nisu imali ime za tog dijete, pa su čitali knjigu od Džeraje i vidjeli su da se glavni lik zove Naruto i oni su htjeli da ju damo, da ju daju, a Džeraje nije teo zato što posle on ispada da je deda Naruto. Hajmo dalje. To ga je oteo Obito, Minato je rekao molim te odmakni se od njega. Obito to nije poslušao, logično, malo ništa ne sluša. Baći Naruto u vis, Minato se teleportovao, vidio da su papirne bombe na pokrivaču od Naruta, bacio ga je, on se teleportovao, dok je bežao, uzeo kora od drveta, mu se zabila u koleno i pitao se šta je sad ovo, znači šta mi radi ovaj Obito, mislim to bi, on nije znao da je to Obito, ali nema veze. Save Naruto u krevetać, teleportovao se nazad u Kushina, Kurama je spremao napad i ubije, ali se on vratio zato što je najbrži čovjek na svijetu. Ajmo dalje, stavio ga je tu, bacio jedan kunaju, obukao se u odelu Kageta, teleportovao se ponovo odavde. Kurama je bacio onaj napad koji sam vam rekao malo pre, ali i on sa svojom tehnikom, čuti, ali on koji sa svojom tehnikom uspio to da spriječi. Obito ga je uhvatio i nije Minato mogao da se spasi zato što on je bio iza njegovih leđa, a Minato je gledao pravac u Kuramu. Obito je kontrolisao Kuramu tako da i ona napadala selo. Pre toga i on ne bi kontrolisao. Onda su se borili. Nakon dužeg vremena Minato je uspeo da pogodi Obita Rasenganom i stavlja na njega pečat. A taj pečat znači da se može teleportovati do njega kada god želi. I kada hoće i kada neće. Onda više Obito nije mogao da kontroliše Kuramu. Ona je polako počela da se izvlači iz sela. Ali opet je spremala novi napad. Minato je stavio novu tehniku, onda je prizvao ovo Džerajevu žabu veliku, ne znam kako se zove. Pa je vidio da Kushina polako umire, pa je stavio Naruto do nje da ju spasi, nekako ne znam šta. Kushina je rekla da se zapečati ponovno Kurama u nju, ali Minato je rekao to nije nikakva, mislim, to nije dobra ideja kao što možete da vidite. I onda su se oni tu prisjećali šta im je Džiraja rekao, priča od Naruto, priča tamo vamo, nije ni bitno. Minato ovdje već zbunjen, šta da radimo sada, Kurama je sada na slobodi, ne kontroliše Obito. Tako da je uz onu tehniku od Orochimaru, zato što je preskontao logično, i zapečatio pečat u sebe, dao Kushini čakru da ona da Naruto i on da Naruto, tada je Kurama spremao napad, ubije Naruto, ali njih dvoje su koristili štit kao za Naruto, pa su ubili njih, iskoristio je ovo od Džeraje, stvorio je ovu žabu i rekao idi brzo javi Džeraje. Tada je Naruto ostao sam, rekla mu je Kushina da te mnogo voli i Minato je ubacio još malo čakre u njega. Kada je Naruto porasao, odnosno kada je bio napad Peina, Naruto je htio da skloni pečat Kurame sa njega, ali Minato je bio brz nego iko kao i uvek i teleportovao se. Uzeo Naruto, sklonio se i posle mu pobegao si. Prosto i jednostavno. Onda mu je Minato rekao, znaš ti kada si bio mali, ti si bilo to i mi smo te zaštitili. Naruto je plakao toga, kaže, a da je Kushina, da je ovo, da je ono. Pa se onda razljutio zato što je Minato napečatio Kuramu u njega, ali opet ništa zbog toga. Minato mu vraća pečat, Naruto se vraća u tehniku koji je bio i sada to mu je uradio. Hamo dalje, hamo. Četvrti Shinobi rat, da vidimo šta se to dešlo za vreme četvrtog Shinobi rata. Lajkujte video, subscribe se na kanal, rekao sam već. Tu su Sasuke. Onda je tu Orochimaru stvorio onu tehniku koju je Minato stvorio dok je bio mrtav kada je spasio Naruto, ako me razumete. Daj Bože da razumete. I uživao duše prva četiri Hokageta, Hashirame, Tobirame, Hiruzena, Minata, Senju, Sarutobi i Namikaze.
Pitali su sasljeta da li hoće da im se pridruži, da ne pomaže više protivnicima. Sasuke je rekao normalno da hoću. Minato se prvi teleportovao do Naruta, hoće, zato što je želeo da ga vidi i tako dalje. Pa vidio se Kuru kako leči Naruto i pitao je da li je to Narutova devojka. Sakura se naljutila zbog odgovora Naruta i posjetila Minata na Kushinu. Tu je, kao što možete da vidite, polako Bito se stvorio. Opet bacio ono šipke, šta je već, nemam pojma nija. Minato je postao svjetlići, tu je Stredo Tense kako je uvijek bio, nije bitno. I stvorio je veliki Rasengan i ponovo je stavio još jedan pečat. Teleportovao se do njega, bam, kunai. I to je tek onda skontao u tek toj epizodi da je to njegov učenik Obito. On rekao, pa nije ništa šta ako sam gubio. On je pokušao da napadne cijelo selo. Senju, Hashirama i Tobirama Senju su dali savjet Minatu šta i kako da uradi sa njim. Šta da uradi sa bitno kako da ga napadni, da se on ne stvori u ono čudo plavo, ali se, nažalost, Minato ne može da bude toliko brz, ali da poštedimo malo Minata, pa se ipak ovaj pretvorio, osjekao Minatu desnu ruku, pa su oni iskoristili Fly Thunder Shanter Panther tehniku neku, Obito se zvukao bez ogrebotine, a Minato je pitao kako je to moguće. Ovo je neki drugi svijet. Onda je Obito zagradio barikadu ovaj crvenim štitom. Naruto se setio da Minato i on mogu da oduže Kurame i da zajedno daju čakru malo po svima. Minato je bio srećan, rekao, volio bi da pričam s tobom više, da imamo i vremena. Naruto je rekao, neka hvala, nema vremena. Mislim, neka hvala, nema potrebe. Ali, dobro, ajde. Oni su tada družili Kurame, Naruto se pretvara ponovo u novo Jujurikija i bacaju veliki Rasengan na Obitov štit. Probili su ga, logično, zato što su njih dvoje najjači. I Boruto, nemojte zaboraviti Boruta. Ništa, rekao sam, nemoj zaboraviti Boruta. Onda Minato polako ispušta, nije. Onda Minato polako ispušta neku vatru ovde. I polako tu vatru prebracao na Kuramu. Da bi ona bila svetleća i da bi bila jača. Oni su Obita... Oni su bre Obita... kako da vam kažem sve to? Oni su sklonili Obita... smanji malo. Oni su sklonili Obita iz onog plavog, pa se vratio u logičnog, u početnog Obita. Kako kaže krenuo da ga ubije, ali Minato nije mogao da stigne. Mogao je da stigne da ga spreči. Obito rekao, izvinite što sam vas napadao, po svaku cenu uništiti Rinnegan i oživeću ponovo na sve što sam ubio. Tada je crni Zetsu prešao na njega. Obito je rekao, uništiti Rinnegan po svaku cenu. Minato nije stigao da ga spreči, ali opet ušao je crni Zetsu u njega. Minato iskoristavao tehniku jednom rukom. Verovali vi meni ili ne? Znači, tehnika jedna ruka, pazite to. Stvorio se Minata. Madara kao novi Jinjuriki sa Rinnanganom. Odmah bacio dve kulice na Minata. Minato polovio drugu ruku, to je levu ruku odmah. Kakashi i Obito su sa Kamujem sprečili te loptice, ali Minata već to pogodilo pre. On sa dve ruke nije mogao puno da uradi, ali opet... dao je svoj maksimum. Rekao je Rock Leeu da baci jedan kunai gore, da uzme Minato Madarine loptice, da se on se na kraju posle toga vratio ovde na njegov na njegovu stenu Hokageta, da kažem, na njegovu glavu od stene Hokageta, ne znam kako to nazovem. Onda dolazimo do napada Kaguje, znači ono sve. Minato tu nije bio, ali kada su, nemojte da prekočite Madaru, znači kada su ubili Madaru, otvorili su ovo nešto, ne znam šta je, i tu im se javio Hagoromo Otsutsuki i rekao je da im treba njihova pomoć kako bi sprečili Kaguju, to je njegovu majku, zato što je poludala, logično.
Tu su se njih četvore stvorili i Minato je rekao Naruto da ga mnogo voli i da mu sreća 17. rođendan, zato što on tu nije mogao da se bori protiv Kaguje, zato što je pobedio zajedno sa Kukagetovima Madaru i sam sa Kakashijem Obita. Naslednje. Znači, da vidimo šta je to naslednje, da vam objasnim. A da, znači, ponovo ovo, kada je, kada su tele dubio Kurama, kada je tele dubio Naruta, ovaj ga je zaštitio i Minata su seljani mnogo volili. Tako da, to bi bilo to što im, volili su ga mnogo, cenili su ga mnogo, zato što je spasao svijet od velike Kurame. To bi bilo to što se tiče ovog videa. Ja se nadam se svidio. Ako jeste, ostavite like, subscribe, pišite čiju priču sljedeću da radimo i to bi bilo to. Mi se vidimo u sljedećoj epizodi, a do tada ljudi moji, lijep pozdrav i ćao!